Traži moje video na telefonu. Nisam podesio kontrole, sad se... Znači, vam pokažem jednu foru za... za brzine, shift up, shift down. Na miša koja ima dobra, skromna miša, samo bila filtra, novo lakta. Ja, na skromna miša menja brzine. Znaš... Very cool. Čitao sam negde 15 do 20.700-2500 obrtaja trebamo to da bude da ne troši mnogo barem u stvarnosti kažem sad u igri mora znači da je to isto igra. A to što je simulacija, onda treba bude isto tako. Razumem se o temperaturu, da li je ovo dobra temperatura. A, multiplayer, very soon. I just started playing this game. Brzo će multiplayer, samo treba da odigram 2 sata da bi mogo da pućem na server tamo. Da, da, može server, tamo kad ulazim ja ću da vam kažem na koji server ima.
Jel zna neko koliko treba bude temperatura vode i ulja? Ovo što mi piše ovde, ne vidite. Ne treba jedan nog preko da se greje malo. Ulje mi je 89, voda 81. Znači da je vruće. Kamion, brate, kamion. To je da ne znači ništa. Desno se osjeća kod je 80, da. Je, još bolje, ali za nju mora da uzmeš napajanje jako. Od, pa bilo koje jače napajanje, da ima priključke isto. Obično od 500 W neće da radi. Jer nema ni da se upode u tu grafiku. Ona treba, ne znam, 8 pin ili 6 pin. Gledaj pinove koje treba za obično ona grafa koja ima, ovaj, napajanje koja ima pinove te, i koja, ne znam, 600 W bare, može da podrži. A, ne mora, gledam na miša, lakše mi da gledam, a uvek sam pozivam na tastaturu. Da, 2x8 mora da imaš napajanje. A dobra je HD7, 9, 7, 10, to je zakon. Duplo bolje od ove. Ona je ista kao sad ove nove RX280, samo ih rebrandiraju, malo ih unaprede nešto iz mene, a ja mislim da je čip onaj isti. Ne prave oni, znaš, mnogo razliku. Malo nešto poboljšaju. Da je ove novije RX480, nova vrsta čipa, FinFET. Pozdrav. Gmaz. Tesla biografa više ide sve na ultra. 30 fps do duše zbog streama, kad ne streamuje 60 fps. Full HD. A, teško na ultra. Na medium, onako, normalno medium može, a na ultra teško, sa tu grafom. Možda može na ultra, ali, ono, 20, 30 fps, low fps.
na YouTube test sa 1050 na ultra igre. Ne verujem. Stigli smo delivery za zarajc. Za 40 XP. A, u Rickards da ga trkio. Ovaj je super. Zaznuo sam malo. Dobra, brate. Vozimo traktor. Ne gledam šta vlasim u prikladicu, ali... Teste vidim. Malo napred treba. I 7520, da, to je razlika dosta. 520 je prvi, mnogo je starši, već je ono slav. Nemam ovaj 3, treća generacija, to je prva 520. A 7, to je već 7 generacija, znači 7 godine. Ima i razne... Uzmem samo ovo. Neki čak. Ah,
imaš i razne varijante i sedmice, neka, uglavnom što je skuplje, to je ono, prenabučeno i jače. Ne treba toliko baš mnogo jak računar, ovaj procesor, evo sam za i 5 je dovoljan, evo ja sam nikad. Graf treba dosta jak. Za ovu igru, na primjer, samo grafa, procesor, ništa. Procesor 50% se koristi manje za ovaj gdje. Grafa ide baš ono 60-70%, može i do 100%, zavisi koliko uključen stvari. EU, šta misliš EU, koja EU? Kroz Nemačku ulazi, vidiš po znaci. Igramo multiplayer samo da dobijem, da mogu da se povežem na server. Da nije još multiplayer, ali će bude. Baš ono, ekstra računar su svi. I danas je dobro, dvore i counter i sve. Nikad nisam imao krenu, naravno da te ja. Nisam ništa loše čuo za te procesor svoje. Svi ga hvala, ali... To jest, jeste da. Treba da igram 2 sata igru, ne daj ako nisi u igri 2 sata. Pozdrav Ultimate. Da, na Steamu sam. Misliš, ako kupim svoj, onda mogu odmah da igram multiplayer. Pa piše na sajtu tamo 2 sata da treba da imaš u igru. A da bude komercijalno. Stižu mi neki predlozi za kako sam igrao CSGO za reklamu, ali ne prihvatam neke gluposti tamo kad stane reklame za gambling sajtove. Aha, znači mora kupiti. Dobro ću probati. Da odigram je tako ovo. Piše at least 2 hours in the game. Ne znam dok kada traje. A evo, ja usim igru. Mogu sam da uznem i CoinGeist, ovaj Gold Edition, ali nema veze.
Meni zbog multiplayer samo se koji zavrče. Ne, da ga kupiš i da imaš da odigraš 2 sata. Znači da imaš na Steam account u igru i da, igra, da si igrao 2 sata igru. To, tako sam barem ja pročitao njihovom sajtu. Nisam, igram fair play. Poštujemo pravila. Vozim u sporu traku. Realno je, real nije. A multiplayer kad igram opciju, možete igram na server, gde najbolji ping. Najviše igraju gde nema limit za brzine, onda cen do daske. Mislim da nije bitno ovo Ultimate što je bitno. Mislim da se ne čeka red na prvi EU1, niko ne čeka, a to je server gde ima limit. Pa najverovatnije su taj digam server. Doduše, najrealnije je da se vozi po pravilima 80 na sat i to, kao što sad. Nije challenge ako možda voziš koliko hoćeš brzo. EU1 nije put, gledao sam ja, EU1 ima dosta prasno. Dobro, moja po 10 žmigovci na miš onda, ček da uradim opet. Levo i desni. Sad ću to napravim. Gde beše za... Dodaj me na Steam pa me pitaj kasnije, trenutno.
Ne znam kako da mi prebaciš. A, levi klik, levi. Desni klik, desni. Da, rešili smo to. Pa pišem slučajka, slučajka. Važi gledam. Treba sam u levu traku da pređem. Sad je skill. Ne vidi se na ovaj rear mirror što na retrovizoru uopšte.
快速走啊。Kako misliš Cameron ušija? Da te dezumiram, da je veličam smanjim? Može da se podesi. Long distance cable zija. Sad će probamo, čekaj na ovom mail. Ok, dobio sam batu da mogu, dobio sam track dealer, ali još malo znam da treba da skupim, ovo je malo. Ako ovdje čekaj. Da, kupio sam game. Ne, možda misli na kameru perspektiva iz igre kako kad gledaš. Ne. Ok, 96 ili 105. Koje da uznemo? Skuplji ovaj, Euro 6 ili XF 105. 105 ili Euro 6. Pozdrav. Crveni ili plavi? Ovaj je bolji izgleda, ima jači kupa. Da, 100 metara. Imam dovoljno, sad vidimo da može još nešto. Pomerio sam bio kameru, ne 77, nego 83 stepeni, field of view. Aha, za 6 mogu da uznam, tamo ne treba biti. Kako se na srpski kaže, tamo, samo ću to isto da vidim. To ništa još, boja može se promeniti. Može bolje, ovo je isto, sve default, što uznemo ovaj. Samo da uznem pa ću da vam pokažem. A ovo sad slik, pa zato što se sad ništa ne dešava, nema kretanja. Pa već sam izabrao DAF da bude. Ja mislim da nema veze. Ovo nije multiplayer, single player je. Pa ću uznem ja više razne, ovo sam prvo pitno izabrao, ja mislim da možda se kupuju i drugi, da? Niđem na track dealer i onda mogu da kupim koji hoću posle. Gdje je banka? Bank. Veše u mail bilo. Visit your local banking center. Oh, evo, to je. A tu imamo za... Ja nisam neki fan, meni je sve jedno, ono. Prvi put igram igru, tako da, ne znam, ne razumem se uopšte u specifikacije stava. Hoćemo da vidimo boja, da li ima druga. Koju boju da stavim? Plava, original, orange. Ultramarine, blue, cobalt blue, red ili snow white. Koja boja ne? Da li ću da imam? Imam ultramarine, royal blue.
Metallico può morire. Noi sappiamo Metallico. Pa ne igram CS:GO za ovo, malo se odvikavam od CS:GO. Nisam ni gledao unutra kako izgleda, mogli smo da ukrasimo nešto da damo. Ali dobro, za početak ne može, to se mislim da može se uvijek promeniti. Da, teo sam da srpski da... E sad, ajde prvo ovo. Znači, ne znam što znači ova dodatno osvjetljenje, front i roof. Čekam da padne mrak pa da vidim koja je razlika. Mirrors može da se pomeraju, nekaj kako jesu. E ovo. Znači, ovo je bukvalno visina sedišta i ostalo. E, ovdje 75 je defaultno. A, nema problema to. Da li 83 da stavim? Ovo je preporučeno za ovu rezoluciju da bude. Field of view. Sada ću vidjeti kako izgleda. Evo, normalno izgleda kamera. No, 83, da, pa to je 83. Čitao sam bio da je to za ovaj, 16:9. To je 82,5. Znači, cool izgleda. Da. Pa može još više da se vidi, ali onda ružnije izgleda, ali to izgleda super. E, sad. O, imam čak i ovaj, GPS navigaciju ima. Već, vidim se. O, lepo se čuje. Ok. Ajde da vidimo šta imamo ovdje, job market. Ja sam... Traktors ili panels, šta da nosim? Malo je kraće rastojanje, a traktor ću nosim. Nisam već udario nešto. Ovo je za driver svjetovnik, tako da, dobro. Thank you.
ne plašime takove. Da nam prikoče najbolje. U koju brzinu se polazi? U treću, u drugu? Ne, u treću. To je to kočenje. Preveliki je to, ovaj nisam uhvatio. Ako sam dobro razumeo, pas simulator, a? Može to. Ali trenutno igramo. Interesantno mi je zbog multiplayera, ću da to da vidim kako voze drugi.
Pa, prvi stoj, da, pa ajde, kliknem na prvi izaberem, da. Ne razumem se uopšte u marke, tako da mi je ono, sve jedno. Koji tvoj omiljeni isto, da? Ne znam, ostali, pišite koji su vam omiljeni vrste, mislim, kako se zove, marke, brendovi, ne znam. Koji tip? Man. Nema fab. Ima Volvo, MAN, Scania, Mercedes ima. Merge možda dobro izgleda. DAF su prvi stabili, verovatno nešto ono, je možda najlepše urađen izgled, što ja znam, pa su nije stabili da bude prvi izbor kao. Koji su najskupniji? Ne znam da li je fora ovoj igri, Volvo Scania najskuplji. Da li je cool ovaj mission da pomeram kameru, ili da stavim fiksiranu kameru, a mission da pomeram volan. Kako vam se, ja vas možda nervira kad pomeram ovako da gledam u stranu, ili je okej. Okay. Na meni je korisno kada ću ja skrenem negde, moram da pomerim sve jedno, da ti pogledam. U stvari, možda... Počekiš. Koliko je to, 6 sati, već nemam svetla.
Vam smetak da stalno pomeram da stalno pomeram kameru, ovako nema veze. Pošto uvek malko mrdam, zato što mi je miš u ruci. Daj sam da se ne primjećujem ništa. Ne shvatio sam da ja mogu stajem na neko dugme da držim, pa onda kad pomerim miš, da se onda pomera kamera, a da vozim mišem. Je dosta preciznije da se okreće više. Volim. Da probam. Ajde da probam. Keyboard plus mouse steering. Bez pedala. Sequential. Samo na koje dugo. Kamera. Mislim da je alt. Sensitivity. Veliki je sens novo, mora smanjiti. Mnogo brzo se pomera. Čekaj. Naberi grafika, ne grafika. Kontrola. Steering sensitivity. Napravo. Ovo već može. To je to. Nije loša ovako. Da jak pljusak ovo mora sve vreme da brišu. Jes. Ne znam, možete i nabaviti ako budem igrao volno. Znalazim se mišom za sad. Ja imam skill iz kampera za miš. I onda je ovo ono, easy. Uprije se već 60 na sat, ovaj neki put baš spor dođe kad bude 60 na highway. Jel mi se čini tako da... A on im ekstra. A ne znamo vidjeti što su... Možda su isti bre...
Не, Neverland, да. Šta će mi za simulaciju toliko, onda što... Ne, znam koja beše fora, ne može se okreći u pun krug. To je ovije što svi s tim. I onda se te tu izvezno, ne može da pun krug motaš, nego samo do, kao formu. Samo malo možeš. Ne gledam u čata i ne gledam gde vozim. Pozdrav Lido Foxy. Ne mogu toliko brzo da pratim čat. Ne ove se, čovjek da. Znaš kako je jednu ruku volano, drugu ruku telefon. Ne ide vate, ne možeš te vozim da se. Dobro, ne! Fuck. Oh my god. Ok, ljudi, znači kad vozite nikako telefon u ruke. Inače, vidjeti sami rezultati. Da se ovaj volano, ne sluša me nešto. Da pogledam još jednom settings za volano voice. Cursor speed. Pa ne, ništa samo steering sensitivity. Force feedback ne može ništa, znači samo sense. Da, gledam, čim ne idem na neku ono, pumpu ili nešto, ovo se napunilo već. Mora da se odmori. Znači će mi pišu kaznu za spavanje na putu. Šta je FS15? Ne, nije mi poznato. Flight Simulator? Nisam nikad igrao Flight Simulator. Ne privlači me nešto novo. Pa mogu isto da probam. A Farming Simulator, igrao sam to, ne valjde. Ne igrao mi se. Mogu stvari, ajde da se zezamo, ali zanimljivije mi je ovo dosta od Farming Simulator. Lepšu grafiku ima ovaj Truck Simulator i stavno sve. Farming je nekako mi je čip izgleda, nije nekako. Treba mi još jedan retrovizor nešto da mogu da gledam koliko je ispred. To ću napredim sad posle.
opet sam pogrešio trak. Opet pogrešio trak. Dobro, ko zna da će stignem danas da igram uopšte multiplayer. Jer nezgodno dosta mišljamo sva. DVD 6P, da, ovako treba, ma može, parkiram sve živo. Vidimo. Nekako mi je ono osjećaj kad na miša skrećem kao da ne bi bilo loše i na miša da dajem gas i ostalo. Ipak je lakše na tastaturu ovo da se radi, vraćam na keyboard. Lakše je kad gledaš. Mnogo lakše samo tastaturu. U sabi steering se svi vidi mnogo mali. Tastaturu mnogo lakše. Nema ovo. A tamo trebamo. Pazi sad ovo, kako se zavrtio. Ovo je neki najgori ugo sad da ne vidiš ništa, mora kreniš napred na ovoga, da vidiš gdje si. Ali to je to, pogodio sam. GG boys, GG.
long distance najviše pare su uzeli. To je šta treba sa upgrades. Htio sam da dam šta da li moram da odem ili? Diagnostika bi ima čas. Moram da odem da bi tamo kupio, Ajde vidimo gde se nalazi, pretušam. Možda je blizu. Gde je shop? Odmah tu pored. A evo ga ova, da. A jedan kamion, kupio sam već ovaj... Da, znam, nema veze, gledam kad će ovaj sve. Ja, budu mora pogledam da strane gde skrećem taj fora, znači to sam i namestio da gledam više. Da imam servis, da sam nešto štitio, treba servis. Uberio sam ti, Rocket League bomb, lopica. Da stavim, dobro izgleda. Ovo je iz Rocket League. Front mirror, to. Dugi ili kraći, koji da znam. Pa isto je. Kraći, možda lepši znam. Da, znam da imam, da kad skrećem da se sama kara pomera, ali nije to to. Lakše je kad ja mogu. Driver's nickname. Šta da pišem? Vidim kako će izgleda. To sad piše, znači, naprijed. Šta o tri tačkice bez meta? Aha, pa onda mogu da stavim... Gde se ništa ne može staviti? Može mnogo stranije, a nema ništa. I na ovu stranu plate ovoga stavimo. A
cumva se poclapă cu aia, tu ai avut ca drău. Bezvezi izgleda, da ima starinski nekako dođe lepši u novom domu. Nijemo konci, imamo loptu, nijemo nijemo što sam hteo, to je to jedan koji fan. Upgrade. Ne znam, retarder, da li se tako kaže na srpski, da nam treba to uopšte. E, to sam teo, da prebacim igru na srpski jezik. Ništa. Ne znam da li je korisno da se uzne sa ovim, što usporava, bukvalno ti ograniči. Motor, pa da, normalno. Ne znam se stoji obarek više. Loptice ovo. Na kuli izgleda. Okay. Treba bolji, ovaj je isti, ništa ne poboljšava. Isto 12 brzina. Nemo koliko može. Da, 12 brzina, isti, sve samo ima retarder, ima takad... Ne znam šta da išće slučiti to, da kad ideš nizbrdo da uključiš da usporava, da konačno. Kaj da vidimo gde mogu sam da... Za 10 tijera. To ću dozat. Šta gubim vreme? Dvesta kilometra ne provaljujem kvartora. Da, pogledam pomoć.
Мислиш на што краќе расстојање ти е? Боље да устам ове краќе што су, мислиш. Тоа музику мора смањи, ова е јака музика. Ne razumem šta ćeš da kažeš, da... Koje... Uzijam najskupi koji je, znači najviše da... A da odgovara daljina koja je i cena. Ne znam šta je Discord. Da, uzimao sam što veću daljinu da vozim. На скилсу. Мечеш ова да имам на послови, падам на град. Tu sam. Aaaa, da bre, upravo si. Gde sam tu, pa... Ovo, da. Okej, provalio sam. A sam sam se znao što ide na skupnje, što kažeš. A nema ništa, mora da idem do ovog drugog grada. A da bre, treba da planiram, znači ako odem do ovaj grada, pa onda pogledam tu. Tu ima ovaj posao. Da, to je to. Znači, svejedno trebam do... do Kolm. A u Kolm ima Makers. Čekaj, oni su blizu. I ovam. Ne, nisam otkrio te gradove, ne mogu da vidim šta imam. Ne vidim se. Sedam iljade... koliko... rastojanje 21. A 5.19, pa bolje ovo. Vozimo slabo. Da li imam pravo gde da se okrenem, a? Vjerojatno nemam, ako kušiš pravilo, da. To sad mogu lepo da vidim da li sam stavao na ispred limi, ovo, retrovizora. Pomaže mi se. Opet pogrešnu traku ulazim. Najme se.
Pa ne znam, ja ignorišem, znaš, to sve je jedno. Ko to voli, moj stream, on će da ostane tako. Ja ne smijem radio da puštam jer streamujem. Ali ako mi kažete neku muziku ću da pustim koja je no copyright onaj sound ili nešto. A uglavnom sva muzika je sad copyrighted, tako da će mi udare, znaš, da ne mogu da monetizujem. Badava streamer, što kažu. Jedino što sme da se pušta na YouTube od muzike kad streamuješ ili ovako je nešto što je baš ono no copyright ili nešto što si ti sam izmislio na pravilu. Nema šanse da bijam odmah copyright strike i od naših, od bilo koga ako pušta muzika. Pozdrav Ivana. Pozdrav Erbi. Gazim belu. A čuje se kao signal neki zvuči kad gaziš ovu liniju. Yeah. Da probam sad gledam. Ne. Ponekad se čuje nešto, ne znam što znači kao... Malo pristup bilo. A sad se čuva, sad nema, pazi kad idem desno. Treba gazim u desno liniju.
Толко то колко сад ти беше светла? От 7 до 7. А мислим да знам шта се чуе тоа, да ве слика радар или нешто, и онда на тим местима, ако ги запамтиш, не смеш да прекорачиш брзину, на останим местима смеш да. Мислим да е тоа тај звук што се чуе. Игнориш и само шта е, но нечем ни да причам. Да, све време свет лупање, не баш ти брига. Погоши тако што добре, тоши светло и дали и ночи. Дуга светла пустила. Отишу ти акумулатор. Хамбург. Браво за Хамбург. Само е тоа кој треба ради да се препати. Не знам по ово десно да сме да се иде овот спрекидан от рака тоа фора. Не сме. Ови се включуваја. Значи мора да се препати. И сега треба десно, не могу да ме претихнат. Ако ме притичу и до лево. Ајде, брате, прочете сад. Ајде, ќе ми се чека. Возимо ДАФ. Не си возил ти некад ДАФ. Prebrzo sam. Gledam čat, ne gledam koliko vozim.
хозяева жизни. Dobro, fora je znači kad vidiš novo, kad vidim na tabli gde ide mesto, onda se prebacim u ono traku gde treba. Znači se vozim u nekom sporu traku, desno skroz. Črno vetru ga čiji pod ova traka dok oni su već možda. Pravo, pravilo bi trebalo... Ava je ide brže od 80. Ništa fora, prolazi policija pored. Pogledam još koliko imam. A, gotovo, gotovo. Nema potrebe da pauziram. To jest da stajem na pumpu ovdje, samo cepu.
Ух, стыдно. Окей, то... Pogledam koliko sam vremena u igri već. Two hours on the record. Možda mogu multiplayer sad. Ajde probam. Zna da još uvijek neće. Dobro. Odigram još jedan posao pa ću vam da idem u tim projekcijom da porešavam. Da ima preko 2 sata da ne bude.
sve iš... Znači, kao najviše isplati, a prelazi se granica, to je... Ima stop. Vreme 3 sata. 4 sata, ovo je puno vremena, ovo ću postati. Era mia pesata, tre pesa. C'è una sopra sopra, ma è un caso. Dove tu? Nemam nazad, pa koristim koji malec, tam nemam i neki izbor. Thank you.
Ah, what the fuck, man. Дзезно ме бил камера, нещо гледам му кажа, не би нещо реално. Какво е форма, да? Че сега казва да газим ли ми? А, не газим. Защото, че ова камера не вади. А, окей, окей, сме. Ние лоши ме ова. Не, да, неки чудан уго. Да се ова така, да... Не провалюваме въобще. Не, а видите ви ово камера, те са това. Я бе камера. Ретровизор, ова. Мани. Сад као да е един посредини или неке изприкидане линия. Нема без ми. Чудно. Као да бъг лири. Няма да е, че нам не слуша се, то не мога да се по... Той е по-там ретровизор и отишам още. Гледам нове, се страни. Боже. Ovo je koliko moj kamion izgleda veliko novo, a koliko je ova ostala malo izgleda. Znači, ovo je neko zakrivljeno staklo, znači... Ne, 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 ne! Gleda za kulicu ljuda. Pozdrav. Glup ti je nik, ne. Čali se, igraš kamo te da te razumiš. Кажем, ти се гледава веки източна, скроз източни дел, ай прави да погодиш, ако да знаеш. Източна Немашка, скроз доле. Юго-источна, да. Айде ви.
Čekaj, ovo, kako da obrišem ove resete navigacije? Nemoguće do ovde da idem, ne idem dotle. Do... Od Hamburg do Leipzig bi trebalo da idem. Ja mislim. Čekaj, ću da resetam navigaciju, ne radi ništa. Okej. Da, od Hamburg sam do ovde, a ja sam, mjesto da idem ovim putem do Dresden, treba. Mi se čekaj. Kako da proverim koji su mi trenutni poslovi? Evo, da, do Dresden, od Hamburg do Dresden. Još 2 sata ima puno vremena. Nego mogu sam autoputom da idem brže, a uz ovaj sporiji put. Ali on je kraći. Znači bolje je brto. A ovim se ide 60 sam. Okej, dobro, to je achievement unlocked, diesel no petrol. Da mi nisu neku kaznu, ono, kada tako mi se čini da mi. Da, naplatili koliko sam ovo. Čudno, sipam gorilo, pa onda tek posle kad plazim, ali... Skup dizela, neku muziku da nađe, no copyright. Ali bolje, mora muzika, a ne, može se vozi kad mi opet muzika. A ja sad ću brzo, bilo sam. Pauzu da stajem. Ovo gledam stream, računar što dobra slika, ovo bolje izgleda igra, ova igra od Counter na YouTube.
da pojačam, smanjim, kako da... Se čuje uopšte. Ako treba da pojačam i da smanjim, recite da znam. Mislim da je okej. Okay. Ja Svetlana uključi od 10 uveća. Evo ću samo da vidim sad. A pogrešno da bi sad. Šta znači sada prednje pomoćno svjetljenje? Ako ne znam nešto. Svetlana krov. Svetlana krov prednje pomoćno. A to se ne vidi ovako jednako. To je od spoja sam. Pa dobro, nekad ga uključam. Mislim da kad se ne vidi, onda šta će? Nema potrebe, mislim. To mislim. Pa dobro, muzika.
vale dosta da novi put 60 na fačno se ide. Legenica može. Manji steering sensitivit, jel? Za pola, mislim će biti. Ja se cima mnogo ova loptica kad skrećem. Završimo u trku pa da probam nešto, neće tamo na onaj sajt da me nacrte, da mogu, ne mogu da se registrujem. Da snimim igru treba. Ajde da snimam i za svaki slučaj. Snimim igru, da vršim ovu isporuku ovu božnju i onda ćemo na... da probamo multiplayer, da vidim da mogu da se registrujem. Ne se bolje čujem sada. Preka mislim. Kažem da završim ovo i onda. Ne mogu da se registrujem. Ne... ću da završim ovo, pa ću da probam da se registrujem na sajt. Probao sam, ne radi registraciju. Bolje sad da smanjim još muziku.
Sabe quem? Znači mora smanjiti muziku i ovo istovremeno, dobro, jasno. Sada ću popraviti to. Da se čuje jedno i drugo dobro. A sad kako je? Ako treba se smanji, kaži opet. Ću da smanjim, pošto ne znam, sad sam promenio, nešto drugo sam promenio. Ma preko Steam-a pišeš mi na Steam samo ne sviđa. A sad je gače. Sad bi trebalo da se čuje. Hello my friend, can you hear me now? To je to. Nije bitno. Što te zanima? Pa kad bez veze, bez veze. Toliko loše uzbrdaju. Mora smanjiš brzinu, mora smanjiti da te izvuka.
Pa, skoro si pogodio, to ne. Možda im ne radi sajt nešto, ja ni neće da se registruje. Mislim, nisam ni probao, probao sam pre nego što sam počeo ovo da vozim. Sad ću da probam kad stanem, kad završim ovo. Kad završim ovu vožnju što imam još 160 km kruga. I onda da probam da se registrujem. Pa ću pogledam u stranu reka. Ale... Moram pazim na putu. Hvala koliko je dobra ova igra, uopšte ne mora da izlazi novija. Ovo mi se 2012. napravili, sve update-ovali dosta. Sada ću stavim ovo da budem stane na high, da vidimo na visok problem. Da li će padne FPS? Ja mislim da neće da pada FPS u to. Ne, i dalje se drži 30 FPS-a.
A lepše izgleda, možda i na ultra mogu da stanem. Pravno ultra da stanem. Gledaj šta radim. Na ultra mirror se ogledava. Baš ono... Da istestiram grafičku do kraja. Uvu, odlično. I dalje 30 FPS. Trebalo sam u početku na kojoj stajem. Sad se, kad pogledaš u retrovizor, vidi se sve skroz daleko pozadi. Pozdrav, Mare. Da, više retrovizor koliko, pa maksimalno sam stavio, ono možda može još više da se vidi. I sad vidim kao u daljini baš daleko što su drveće ne staje kao. A view distance je to. Verovatno config možda može još veće da se stavi, ali ovako lepše mnogo mi se čini, ne znam, vidi se čak daleko tamo. Četiri, četrdeset. Ma koliko dobro izgleda igra ova i American Truck izašli 2016, ova 2012. kod... Jeste dosta updateovan, ono odlično ima sve grafiku, sve super. A trebao sam se parkiramo, gde možda. Ne mora, stižem, to je to. Ma nema, ništa se gleda. I dalje, FPS normalan, sve je normalno. Ovo 6 GB RAM traži, a stavio sam 200% da bude scale. Sjećam se kad sam bio igrao 18 Wheels of Steel, onaj prvi. Kako je to bila dobra igrica. Mislim, grafika je bila očaj, ali zanimljivo isto bilo ovako. Loše sam ovaj neki zalet uzeo. Brzo, malo mu udari se, da? Ja mi se činim to. Au, izgubio sam osjećaj za krivinu. Fuck, yes, in
Даже нет. Я, может, на мало коснее видим текст-чат. Па, не отражу можно. Пять сантиметров прошу про двери. Че ти мало 8-10 на сад да лози. Ай, ай, вече нормално. А да, 60 пръци да ме сморила. Не чуби, ще возим да спорим и по тебе. Магистрални път, така, а? А, ай, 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 50 сад сме наседи. Без град. A gledaj, opet 80, vrti pa. No, ono ipak bilo neko nasilni pored, pa mora smanjiš brzinu. Pa ne, ja nula baš kod nas. Okej, okay, stigli smo. 90 XP. Ne odbijam. Lak parking. Ovo kod da nema sensitivity, kako sam promenio. Da ih sporo kreće. A bolje, preciznije. Ne, ne, nisam. A kako sad iz ovog ugla, na ovu mora petlja. Pa dobro je. Znaj da neću udarit nigde. Excellent.
Level 3, šta duzni? Isto veliku udaljenost bi ja uzao, pa najviše pare da su skupi. Najviše, da, najbolje se napreduje po ovom skillu, po meni. Ne verujem da ostalo nešto doprinosi. Da, pa ajde da probamo... Ne uzmem već udaljenost, ovaj najviše koristi. Da probam da se registrujem na multiplayer. O, mogu da se registrujem, to je to, igramo multiplayer. Samo minut, da podesim.
Instalira se nešto, ne znam kako da podesim. Da će vidimo, možda mora izaći bez igre. O, evo, instalirano je. Ajde da izađemo odavde da snimim igru. I da probamo. Da li se vidi ovo na streamu sad? A, vidi se. Odlično. E, sad koji ćemo server? Europe 1, Europe 2, Europe 1. Najbolje. Ovdje mnogo ima queue. Idemo Europe 1. Pošto nema Q, ograničenje 90 brzina. Invalid email password. A, email ovdje da je. Valjda mi ovaj više mail. Ne, what the fuck. Okej, moram pogledam na koji je mail. To jest, zašto, moram da verifikujem možda. Da, account activation, evo. Activate account. To je to. Opet im pa vidim, what the fuck. Evo ga, to je to. Mora idem da se kuca. Pa možda može. A možda evo nešto, ne vidim ništa na slici. Nešto crne kranco. Gleda je se bugova nešto. Ništa ne vidim.
Aj, prvom kolu. Oh, fuck you. Idemo. Na EU 3D. Na, već sam upao ovdje. Ajde, EU 3. Mali zađa. Ako hoće me u tri. Radi. Sad imam ovo sve. Pa isto, da, klasično. Vozimo do Mankaj. Nekom gleda, connecting established. A šta je, još nisam na serveru. Viš, positioning Q149. 141, 135. Ajde vidimo kako zaradi on. Pa ne znam gdje se to podešava. Jel, World of Trucks je to? Online vesti, ne, ne, ovo je drugo. Kad uđem u ovo, misliš, positioning queue, da onda mogu da podesim radio s toga, a? Ne znam gdje je, ali ovdje negdje trebam se. A, na X i na V treba da bude defaultno. Pa dobro, onda je to to. Ne znam ovdje, nema šta da podešava. Ništa se ne dešava. Još nisam ušao, evo, positioning Q2, sad je pravda upadnem na server. Evo, sam sad na serveru. O, jesam, pa pao je mrak, you've entered into the city. Na X, čuje se, na X pričam.
Da, mi je isto sve ovo. Kao jedna simpla. Jel je drugačije nešto? A, drugačije, znači sad ne mogu da gledam. Koja fora. Moram da nađem da vozim nešto, a? A, znak pitanja. Gde mogu da parkiram da spavam, ajde prvo to. Pa sam prošao kroz njega. Idem slip. A, ne rade semafor. Nema ograničenja brzine i nema semafor. Mnogo low sensitivity, mora jače. Da probam nešto. Idem na parking. Ovaj pun parking izgleda. Da stavim automatski. Ipak je jednostavni automatik bolje za ovo, kad igram online. A mogu da prolazim kroz... Jel ne? Da, mogu prolazim kroz njih. Ej, šta sad? I sad treba da čekam realno vreme da prođe. Pa gledaj, stoji vreme, what the fuck. Gleda da prekinemo sad. Ovo je bez veze, kako sad da se vratim. Koliko dugo treba da čekam? Op, evo ga.
Ove budale nemaju rekvers da isključe, da, da im ne pišti. Znači mogu kroz njih da prolazim ladno da se ne sudaram. A sada automatik vidim odmah kreću u četvrtu brzinu, a Rickards odmah prebacuju u drugu, čim malo jače. Volan ipak na default mora da se stavi. Ne, da ima što ima. Dodaj me na Steam, ne znam da li ti imam na Steam. Koji ti je nickname? Ako ti imam, ako ti isti nickname, onda normalno. Zovem kad igra. A, Eiffel 65. Isto kao na Counter što mi je nickname. Prolazimo sada kroz drugu pora. Ovo je no traffic, no rules server. Malo mi bez veze ovdje da se vozi. Nema pravila. Ipak je Europe 1 najbolji server. A već, odvozimo jednu ultra fast ride. Večeras ne, sutra možda.
No, da može i kola da se vozi. Da, možda se udaramo, ne znam. U gradu ne može da se udaramo, a na putova kod može se udar da se napravimo. I uđeš u zemlju, propadaš kroz grabe ko što ga. Ne, neće brže od 90. Svira mi Apletu. Ovo je No Copyright Sound live stream njihov. Njihov live uživo radio. A misliš ovo? Kad, pa ne znam gde se podešava to. Nam kad pritisnem X da mogu da pričam. Ima jedan iza mene vozi. Ali ne baš tebe stigne. Ne znam gde se podešava radio. Ali na X se priča, to sam prvo... To je radio. ...90 maksimalna brzina. Ovo je limitirano izgleda. Može i više. A 80 je ograničenje, pa znači nema fore, nema svrhe da voziš ovo kad ima koje na ko kamion, jedino da mu kloniš limiter pa da ideš stoji nešto na sat. A vam neće pređi 90, a ne uopšte, evo, sve vreme 90. Evo ga, Paša, neki CDK 4, vidim igrača oko mene, 5 komada. CB radio.
Dobro, provalio sam, ali šta sad da radim tamo? Da radio. Alo, zabagovao sam. Fak. Čekaj, polako. Ajde, da vidimo ništa. Pa ništa nema, radio channel. A, koji radio da stavim? 20 imate, ne znam koji da stavim. Ok, stavio sam. Ne znam diferencijal šta je. A dobro, provalio sam foru sve. A, evo gori kabina, what the fuck. Pa što 19 pišete? Aaaa, provjerujem, znači ovo je radio, okej, 19 mi piše. A što 19 je radio, ne mogu da promijenim. A stavio sam 17 i dalje. A ovo je radio, nije to. Na neko drugo dugme možda. Ok, vidim. Evo, 17 radio. Podešem. Ja se čujem, test. Sada je otključen diferencijal, ne znam šta je. Sve mi izgleda normalno. Pa ja idem...
Ja idem do do Brusa. Pa nađemo se u Brusa, tu ne. U meni će treba, ne znam, idem ono, full speed. Sada, da hoću da uzmem grafu, uzeo bi HD 7850 bi uzeo samo ako ne bi imao pare za nešto bolje. I to bi uzeo 2 GB, a ne ovu od 1. Ne vam nikako od 1 GB što imam, ja znači od 2 GB. Sa 2 GB memorija, ali da gledao bi nešto bolje sada da uzijem. Jedino ako nemaš pare, onda ti je to solidan ispor. Gledao bi od Nvidia neku polovnu jaču, tako nešto. I nove ove što izlaze sad su na novu tehnologiju, dobre su mnogo, ali ne valja što su nove, su skupe. Da im pade malo cena, pa onda. Znači, sve zavisi od toga šta ćeš da igraš i koje potrebe ti treba. Za Euro Truck Simulator, na primjer, ovo je super grafika. Može, može bolje, ali meni ne smeta, odlično. Dobar procesor, već super. Kako si u mogućnosti, ako možeš bolje, možeš bolje. Pišu, ako vas zanima računar, piše sve u opisu. Dole ispod videa, description ili opis videa.
ljudi, ipak neću moći da se vozim, evo, 7 sati već ću da gasim stream, samo da završim ovo. Da završim ovu vožnju i gasim stream. What the fuck, 600 km je daljina, 8 sati, 30, 29, uff. Da lepo ovaj brzovod. Može, ali preporučio bi Nvidia, ne znam, za GTA 5 je bolje Nvidia, za, ne znam, Assassin's Creed. GTA 5 ne može baš na medium setting, na low, jer je normalno, ne znam. Pozdrav Nikola. Ali treba bolja kartica za te igre, za CSGO može, ali... Ali lično kad bi sad uzimao, zajel bi bolje. Sve zavisi kako si ono, mogućnost. Gledajte specifikacije, znači ono što piše specifikacija, već više memorija, ne znam, veći protok, ne gledaj koliko, pa dobro, frekvencija isto znači koliko toliko pokazuje, a gledajte koliko protok ima, ne znam, gigabajta i koliko je memorija i ostalo, ili uopšte benchmark, po benchmarku se vide. Ja ću za 15 minuta stignem, treba idem negdje. Bližem za 7 minuta ovaj stig. 1, 2, 3, 7 puta 3, 20 minuta, dobro. Set my heart afire. Yeah.
Pozdrav, Edin. Pozdrav Stefane, može. Fokus je, neću moći da igram, treba da idem. Znači, samo da završimo ovu vožnju i pa igramo sutra ili neki drugi dan. Ma, garantujem sutra da ću da bude. Barem nekih sat dva. Znaš šta, kad bi mogao da smanji malo ovaj navigacijalni sistem, da bude manji? Jeli da, jel ipak mi treba zbog gore, pa dobro, to isto se vidi ovo. A ovde nema zamora na ovom serveru, onda mi ne treba uopšte. Znači, mogu da ugasim, eto. Hvala za sad. Ipak znači da imam ovo bolje sredine. Au, gledam čat, ne gledam gde vozim. Da brusam na EU, koja veše, EU 3 server. Meni se sve sviđa. Nemam omilja.
100 na sat. 99, 100. Neće, ja stvorio sam. Sljedeće nedelje možda neki dan sve zbog. A da ne odustajem od sve zbog, ne igram. Prestao sam da igram. Možda uznem, bacim neku igru, tako jednu random. Pa da, treba se skine limiter, to je. Granice izgleda, da je kao Rusa. Neću probam da skinem limiter. Ne, speed limiter. Ne, isključen je speed. Isključen je, neće ovaj kamion brže. Do kamiona. Pozdrav Meme Gaming. Ja vozim u kamion. Stream ću da gasim još malo, neću dugo, pošto treba da idem posle 7. Ne, ovo je do kamiona, ne može brže da razvija 90. Nije ono. A neko mi svira, what the fuck. Nisam vidio.
Okej. Ulazi praznu prikolicu, vratko. Izdržljiv sam ja puno. Ništa nije 4 sata. Imam jedan stream CSGO, ne znam, 8 sati. Igrao sam puno dosta igre, tako CS sam umeo da igram i po 10 sati dnevno. U 16 sati imate novo. Nema trafik ovde, nema kola druga, lako se vozi na ovaj server. Easy peasy. Ne, ja ni da gledam. Oštećenje je malo bilo. Nije loše. Uzijam i dalje. Još veću daljenost. Gde smo? Šta ih ima u ovaj grad. Ne igram više, znači gasim stream, tu snimam igru, to je to. Treba da idem, pozdravljam vas ljudi, hvala što ste bili na streamu. Nadam se da vam se sviđa igra i
da se svi zastreliti. Da skratim, treba da idem, to je to. Hvala svima, čao.